I čao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na ovom kanalu. Danas ćemo igrati Roblox, server se zove Lumber Tycoon 2 i radi se o tome da cepamo drva, tako da let's go. Evo ovako, pošto sam malo prošao na ovaj server, to što sam pročitao, ja sad se ovdje pojavljuje. Ko hoće nek pročita, mene to ne zanima, pošto sam već igrao. Sad, znam da treba da kupimo sekiru, ovo je ta početnička jeste, to je ta prva sekira koju treba da uzmemo. Treba da pričamo s njim i da, hoću da kupim tu sekiru. Sad, snimat ću oko 15 minuta i cilj mi je da kupim plac, prvi sawmill i malo bolju sekiru. To su 3 stvari koje nisu mnogo baš. Aha, pa znam to. A sporo ga cepa. Valjda mi ne čujete miš kako ga ubijam. Ubio sam miš. Op. Dobro, sad smo cijepali to drvo. Sad idemo da ga prodamo. Znam da mi za plac jedan treba 100 keša. Sad... nisam siguran koliko mi još treba za sekiru, a prvi sawmill je 130, ja mislim. Sawmill vam je ta mašina za preradu drva u daske. Samo što sam ja naravno morao da zaboravim srpsku reč, tako da... Nikad nisam ni razmišljao o tome. Dobro, imamo neke pare. Prodaj to i prodaj i to. Kad kupimo placu, otkriću vam jednu caku, koju vjerovatno svi znate, ali opet ja imam želju da vam pokažem. Samo ću da provjerim koja je najjeftinija sekira posle ove. Mislim da je ova 90, da. Znači treba će nam za ovu epizodu ukupno 100, 130, to je 230 i 90, 320 novčića. Hajde ovo drvo da i cepam, a ovo agro neću, ne pada mi na pamet zapravo to da cepam, jer ne bismo ga prodali naredne 3 godine. Valjda opet sad ne čujete mi kako ga maltretiram, a šta ćeš, moram. Pa dok ne kupim novi, gledat ću da kupim što bolje neki. Ajde. Znam i da sam tih, dosta, to sam vidio dok sam editovao, ali ne znam kako da pojačam ovo. Mislim, sad ću da pojačam dok editujem, a smanjim igre, tako da... Pa će sve biti ekstra. Ajde, udri. Udri, džubre. Cepaj, cepaj, ajde, cepaj. Nj. Nja. Eto ga. Ovo bi trebalo da možemo da prodamo i ovako. Ja mislim. Prodali smo jedan deo. Tačnije ja sam prodao, vi ste gledali, sram vas bilo, vi gledate kako ja cepam drvo i nećete mi pomognete. Kako vas bre nije sramota. I još ovo. Da li ću imati 100? Ak, brate. Vidite, gospodine, mogu li da uzmem malo na zajem? Jedi go. Ups. Ajde, uzet ćemo ovo ćemo brže da i cepamo, ja mislim. Ajde, joj. Ja mislim da kad sam ja igrao, pošto sam davno, ja mislim da se mnogo lakše sekla drva sa ovom prvom mutavom sekirom. Ajde.
Dobro. Ovo ćemo, ja mislim, moći samo ovako da ubacimo i da prodamo. Možda i nećemo. Možda i hoćemo. Ne sebe da prodaš. Ne dam se ja tek tako. Ne. Mislim, zavisi koliko plaćate. Ništa niste čuli. Aj ti cepaj. Da li se ovo cepa uopšte? Cepa. Vidi kako se pomeram, tresi se drvo. I cepaj to. Mislim da sad možemo da ga ubacimo i nadam se. Što mi je... Mrzi me da non stop cepim to malo granje. Fuck. A neću sebe da prodam, hoću samo da ih cepam. Znači, postoji caka da dođete ispod ove prodavnice i tamo je jedna beta X, to je stara sekira koju su pravili pa su na kraju dovršili, napravili neku tamo sekiru. Ali uglavnom, ta sekira je možete da je nađete ispod prodavnice, ne znam da li još može, ali znam da je pre moglo, ja sam samo jednom jedva uspeo, ali glupo što ne možete da je uzmete, ali ima likova koji imaju, pa možete da je kupite. Ja ću valjda naići na jednog, uglavnom prodaju oko 5000 svaku tu sekiru. Tako da ću ja da kupim i pokušat ću da dupliram sekire, ako bude radilo. A sad možemo da kupimo plac, tako da bi trebali. Vidite kako sam se sredio, sam lepa. Hoću. Šta reče? Šta bi ovo sad? Hajde da vidimo šta bude kad kažem neću. Dobro, daj, hoću, zafrkam te i trošim vrijeme. Ne vezi. Šta bi? Daj mi da kupim, majmune. Aha, evo ga. Okej. Aha, sad možemo da gledamo, evo ga. Ja uglavnom ovdje kupujem i sad možemo, tako da purchase. Da, hoću da kupim. Sad gledajte šta je caka. Pojavio mi se znak gdje piše sold tu. I sad tu sam ja, Serbian Gamer. Sad. Vi odete do svog placa i sad nam treba mnogo para. Sad možete da uzmete ovaj znak i da ga prodate umjesto drva. I ja mislim da većina to vas zna, ali ako neko slučajno ne zna, ja sam sad rekao remove sign. I sad možete taj znak da prodate vamo. Vidio sam neki likovi da ga čuvaju, ali ja neću, šta će mi, brate. A mogu jednostavno da ga prodam i da odmah u početku dobro zaradim i da kupim bolju sekiru. I ja sam, pošto sam dva puta, napravio sam 2 save-a, na jednom save-u sam dobio bukvalno samo 100 i nešto money, a na jednom sam dobio oko 600 money cash. Sad smo dobili, znači oko 400, znači imali smo, koliko smo imali, 100 i nešto. Sjećam se koliko. Nebitno, dobili smo pare, to je glavno. I sad mogu da kupim i bolju sekiru. A kupit ću i auto ovaj epizod, mislim da ću uspjeti. Da, hoću da kupim. Yes. I sad ćemo da uzmemo tu sekiru. A ovu, samo moment, ovu ću da sklonim, a ovu da stavim tu. Dobro. I kupit ćemo somil, samo da nađem taj prvi, a ovo je, jeste, 130, da. Bio sam pravo, dobro sam upamtio. Auto košta 400. Tako da će nam faliti neke pare za auto, ali neće puno, ja mislim. Zato što, ne. A može i ovako, nosit ću ga. Šta sam ja sad uopšte krenuo da... Da, neće nam puno faliti za auto, jer daske više koštaju pa zato. Ali mislim da sam se zezao, mislio sam treba prvo da kupim auto pa somil zato što
Zato što daske lakše ih je prenositi jednostavno s autom nego ovako jednu po jednu. Ali ajde, nema veze. Da imat ćemo sad brže da cepamo. I treba da skupimo 400. Što ja mislim da možemo dosta brzo da skupimo sa daskama tim, jeli. I, evo ga. I u sljedećoj epizodi, pošto ću imati najvjerojatnije auto, jeli, ići ćemo na planinu s autom i cepat ćemo ona bela drva na planini, zato što su toliko ekstra, lako ih je naći, a toliko tu, mislim ne baš toliko puno, baš dosta daju i za početak da se majko ti, za početak da se ovo, da razvijete biznis, majko moja, da bre, skupite pare da kupite bolje te stvari, znači ta drva su zakon. Kasnije kad budemo imali bolje sekire i sve stvari, kupovat ćemo, ići ćemo na onaj, tamo ima vulkan, gdje su neka lava drva crvena skroz, koja baš mnogo daju. Ona najviše daju, ja mislim, u cijeloj igri. Zari postoje neka što se nađu samo za noć veštica, ona daju više, ali ja sam jednom pokušao da ih nađem i nisam uspio. Bila je noć veštica, ali nema šanse. Ne znam kako da ih pronađem, da li se to samo jedno vrijeme pojavljuju ili ne znam. Nebitno, glavno sad da ja napravim ove. Ovo ja mislim da trebali bi skroz da povećamo. Ja to uvijek držim skroz povećan, uvijek sam tako radio. Tako da eto. Ovo ćemo da nosimo dasku. Šta? Šta bre? To je zbog ovoga što sam povećao. Nebitno, idemo da prodamo ovo. Kada ovo sad prodam, mislim da ću imati negdje oko 300, ja mislim da ove daju više. Još je ova velika, možda ću i više, ko zna koliko će mi. Ajde da vidimo. 355, super. Sad prodamo još onu drugu našu najveću i kupimo auto. Koliko snimam? 13 minuta. Onda ću da i cepam. Onda ću da i cepam još jedno drvo. Da ga u daske, odnesem sve to i prodam i završim epizodu. Zapravo završim kupiti taj auto i onda sljedeće ćemo skupljati bijela drvca. A baš mi brzo prođe video. 13 minuta, to je nenormalno. Ne znam kako se to desilo, ali nebitno. Mislim da ću sad imati dovoljno. Krećem ja u prodavnicu, trebao bi da imam dovoljno. Da, imam. I ostat će mi i viška. I to će mi ostati tačno viška onoliko koliko smo imali na početku igre kad smo kupili prvu sekiru. Daj vamo, malo poruši stvari pošto valja se. I daj ovome kutiju. Koliko ti treba? 400, da. Ima da se kupe i prikolice i auto, isto ako sam s većom prikolicom, ima i kamion. Ali sve će to biti da kasnije, mnogo kasnije zapravo, pošto to sve skuplje. Ako se vama bude svidjelo sve ovo što ja radim, sad auto bi trebalo negdje vamo da stavim. Stavit ću ga, šta ovo bi? Stavit ću ga tačno tu. Šta je ono bi, ja ne razumijem. I eto, to je naša mašina. Koliko košta, samo da vidim respawn. Ako je na ovome besplatan, da odmah, ne. Ajde tamo da potrošimo pare. Ne za mene,
nije lep nijedan drugi. Ali eto, tamo smo bankrotirali. I sad gdje se vozam i neko je na Skype-u, tako da to mi se baš sviđa. Da, ja sam na Skype-u, samo iz drugog kompjutera. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče epizode. Nadam se da vam se sviđa. Kad pre prođe 15 minuta, ostavite like i subscribe, jer to mi znači jednostavno. Mislim, znači mi kad budem imao 20 subscribera, zato što ćemo onda bar neko gledati. A do sljedeće epizode, čao!